Liga socijaldemokrata Vojvodine se da zalaže za to da Vojvodina treba da ima ustav. Imala je ustav, pa nije bila ni država, država je bila autonomna pokrajina u okviru države. Međutim, Vojvodina je imala ustav 1974. godine. Bila je federalna jedinica u okviru Jugoslavije. Ali nije Vojvodina imala ustav? Imala je ustav 1974. godine. To prosto nije... Federativna republika Jugoslavije je imala ustav. Vojvodina je imala... U čijem? Ne vredi se raspravljati, pošto je sigurno tako. Ali... Da, znam, ali ograničenosti tog ustava... Ali to je upravo govorilo zašto smo ovde došli. Ne radi s tome da neko hoće na to da se vrati, to je prosto drugačije političko uređenje, drugačija država, drugačije sve. Hoću samo da kažem da mislim da nije istina i izuzetno su opasne teze koje su sada iznete da građani Vojvodine statutom ništa neće dobiti. Što se tiče Lige socijaldemokrata Vojvodine, mi mislimo da je statut tek početak. Naravno da statut bez imovine i onoga o čemu, ona dva druga zakona koja treba da, da budu usvojene ne vredi mnogo, ali vredi. Zbog toga smo se mi zalagali da imovina i treba da bude sadržana u ovom zakonu o utvrđivanju nadležnosti. Nismo našli partnere za to. Međutim, statut jako mnogo znači zbog toga što predstavlja početak procesa decentralizacije. Ovakav zakon sa nepromenjenom ni tačkom ni zarezom. Ovo, što se tiče Lige socijaldemokrata Vojvodine, u Skupštini Vojvodine nećemo učestvovati ni u kakvoj ponovljenoj raspravi, nećemo učestvovati ni u kakvim izmenama. Ono što će biti ključno kada je u pitanju statut, što ćemo insistirati da ostane, to je upravo taj glavni grad koji toliko ljudima smeta. To je Razvojna banka, Vojvođanska akademija nauke i umetnosti i predstavništvo u Briselu. To su četiri stvari od koje nikako ne možemo odustati. O tome se nigde ne govori o Ustavu Srbije. Niti Republika Srbije ima takvu mogućnost da na takav način uređuje stvari u autonomnoj pokrajini Vojvodini.